Ja sam Marko Subotić, a ovo je Euronews Centar. Nalazimo se na samom finišu izborne kampanje i na kraju smo predstavljanja izbornih lista na Euronewsu. Na red je došla Socijalistička partija Srbije. U svojim predizbornim spotovima Ivica Dačić poručuje da su mnogi odustali, ali da on nikada neće, te da majka Srbija zna na čemu je sa njim. Biračima nudi koncept socijalizma i patriotizma. Nekada je pevao Računajte na nas, nije se stideo da zapeva i neke partizanske pesme, a sada je u predizbornoj koaliciji sa organizacijom koja podiže spomenik četničkom generalu. Koju pesmu sada peva, objasnit će nam večeras predsjednik SPS-a Ivica Dačić. Dobro veče. Dobro veče. Dobrodošli na Euronews. Pa... Jer vam je malo dosadno više ova kampanja. Novinarima i medijima mislim da nikada nije dosta ni izbora, ni kampanje. Ja, Boga mi, jedno čekam da dođe do kraja. A naročito perioda posle izbora. Pa dobro, pitali ste ovde oko ovih pesama i to. Znate šta, ja nisam ja promenio svoje pesme. Ja u suštini, partizanske pesme su nešto što naravno jeste odlika Socijalističke partije Srbije. S druge strane, znate, ne mogu da kažem da mi nije drag Marš na Drinu ili tako nešto, zato što dok nije došao Slobodan Milošević, te pesme nisu ni smele da se pevaju u Srbiji. Odnosno, nije smelo ni da se govori o neravnopravnom položaju srpskog naroda u bivšoj Jugoslaviji, o tome da li je Jugoslavija bila potrebna srpskom narodu 1918. ili ne. Negde sam pročitao skoro da je neko rekao da bi Hrvati bili u teškom položaju da nije bila stvorena Jugoslavija. A mi smo ginuli za to. Znači, ovde sada postoje neke... Nisam ja rehabilitovao Dražu Mihajlovića. Kao što znate, mi smo bili protiv. Nisam ja glasao za taj zakon u Skupštini Srbije. Mi smo bili protiv. Nisam ja... Znači, to nije moja ideologija. Ali ako već ima takvi koji to podržavaju, pa ne mogu sada da... Ne možemo sada mi da budemo jedini koji će da odbijaju svaki kontakt sa njima. Tako da, to je suludo da sada... da sada te teme u 21. veku budu na dnevnom redu. To su one klasične podele u Srbima na partizane i četnike. Pa ima partizani i četnici, ne znam, Karađorđević i Obrenović i monarhisti i republikanci, zvezdaši i partizanovci. E, a sad vi u ovoj kampanji nudite, odnosno baštinite, kako ste rekli, koncepciju socijalizma i patriotizma. Da. Šta to znači? Kako ste spojili te dve ideologije? Pa socijalizma u smislu, znate, ne u sada u... Tu postoji jedna velika zabluda kada se govori o socijalizmu, onda ga svi identifikuju sa jednim modelom socijalizma koji je izgradio Sovjetski savez, odnosno taj jednopartijski model socijalizma. I vezan je sa jednopartijskim sistemom, vezan je sa, znači, nedostatkom demokratije u društvu, višepartijske. A ja ovde ne govorim uopšte o tome. Ja govorim o žalu za nekim vrednostima koje su možda bile dobre i jesu socijalističkog karaktera. To znači ta neka pravedna raspodela društvenog bogatstva. U ostalom, to je i temelj na čemu se hrišćanstvo bazira, a to je društvena solidarnost, pomoć siromašnima, jednake šanse za uspjeh u životu svakog deteta. Jer pitanje je ja koliko bi mogao da uspijem u životu da sam morao da idem nekim logikom, da sam morao da budem dete bogatih roditelja ili da me neko gura. Ja sam sam otišao od kuće već u srednju školu za Niš, onda za Beograd. Pitanje je da li bi to moglo bez socijalizma. Društveni stanovi. Pa znate koliko je stotina hiljada društvenih stanova su ljudi dobili? To ste rekli. Prava radnika, puna zaposlenost, društveni stanovi, besplatno školovanje. Da li je to Srbija u kojoj sad živimo? Pa naravno da nije. Zašto? Zato što je promenjen sistem. Mi sada ne govorimo, mi govorimo o nečemu što smo mi okarakterisali kao ostatak prošlosti. I da su to neke prevaziđene vrednosti. E sada, neću da ulazim u to, partija se dele po ideologiji, da li su leve, da li su desne, da li su partije centra i tako dalje. Mi mislimo da taj deo tih vrednosti, tih starih, dobrih vrednosti, ne smeju da budu zaboravljeni. Naravno, mislim isto kao i u vreme Marksa i Engelsa, da se zapadni sistem, da se socijalističke vrednosti mogu stvoriti i ostvariti na zapadu. Zašto? Zato što nisu se one nikad mogli ostvariti na istoku. Jer vi morate da imate nešto da ste stvorili
da biste mogli da ga pravedno raspodeljujete. To znači da morate da imate određena, barem delom razvijena društva, gdje ćete moći da imate pravednu raspodelu bogatstva, odnosno da neće ta raspodela bogatstva ići 95% kapitalistima, 5% svim ostalima. I tu je ta suština. Znači, mi moramo da se borimo za jedno društvo u kojem će, ne znam kako ga sada zovu, u teoriji postoji veliki problem kako sad, koje vreme mi živimo. Sećate se, ranije je bilo, možda ova deca to ne znaju, ali Marko ipak je malo starija generacija. Znači, ja sam još starija, ko broj jedan u Alana Forda, ali to je nekad bio socijalizam i kapitalizam. A danas ljudi ne znaju kako da nazovu to neko društvo, mešovito društvo, pa ga zovu sada novo društvo. Neko bolje društvo u kojem i upravo sada, ako sad imate Norvešku gdje su počeli da dele društvene stanove radnici. Pa zašto ne možemo to mi ovdje? Pa zato što moramo da imamo... Evo, neko će vam zameriti i reći, pa vi ste na vlasti... Ajde, od 2012. ste premijer, pre toga ste bili i ministar u drugoj vladi. Zašto niste napravili to društvo za ovih 15 godina? Pazite, prvo, ja ne mogu da napravim nešto što u nečemu gde ja učestvujem sa 10% glasova. Znači, ja ne mogu da nametnem svoju politiku kao politiku koja će biti vladajuća. Sa druge strane, mi se nalazimo u jednom vremenu kada je potrebno da se to inkorporira u sistem neoliberalnog kapitalizma koji smo mi silom prilika stvorili posle 5. oktobra. Za to je potrebno i vreme, ali je potrebno i da neko zaista to hoće. Ja sam zato milion puta pozivao i sindikate. Pa dajte ljudi, sednimo da vidimo šta su vaši zahtevi, šta su problemi, šta su... Ako ne znamo šta ćemo, uzmemo socijalnu povelju Evropske unije, barem je to lako, imamo znači potrebu sa usaglašavanjem sa zakonodavstvom Evropske unije i mislim da je to put koji treba da sledimo. I onda možete tako... Ali da sad ne odemo predaleko u svemu tome. Znači, to je jedan deo onoga što ste pitali, socijalizam i patriotizam. Znači, to je odlika socijalističkih i socijaldemokratskih stranaka, ne komunističkih. Komunistički su smatrali da treba revolucijom sve da se reši. Znači, sve da se podržavi, sve da se zabrani, samo da ostane komunistička partija i tako dalje. Socijalisti i socijaldemokrati, tu su se sukobljavali s komunistima, su smatrali da treba kroz evoluciju, odnosno promenu sistema. Druga stvar jeste, koja jeste za nas bitna, jeste patriotizam. Zašto? Zato što su ideološki komunisti Srbije napravili grešku prema sobstvenom narodu. A to znači da su prihvatili ustav iz 1974. godine. I dok nije se pojavio Slobodan Milošević, a nije se on pojavio kao on, nego je to bio pokret naroda koga je on osetio u tom trenutku. Ali i memorandum Srpske akademije nauka i umetnosti nije bio sada nacionalistički akt, nego je on proglašen za nacionalistički jer se pokrenula tema ravnopravnosti srpskog naroda zbog Ustava iz 74. Ali neko će Ustav iz 74. je definisao, kao što znate, da je Srbija praktično uslovljena sa dve pokrajine. Za dve pokrajine. I onda vi kažete i onda se pojavio Slobodan Milošević. I sad tu možemo da diskutujemo šta se onda desilo kada se pojavio Slobodan Milošević. Pa ispravili smo to. Ispravili smo, znači ispravilo se... I kakav je period nastupio za Srbiju? A mislite da se ne bi taj period desio i bez njega? Desio bi se. Samo što bi onda i Vojvodina... Period ratova, period hiperinflacije, period svog tog propadanja zemlje. Pa znate šta, da vam kažem jednu stvar. Nije se to desilo zbog Miloševića, nego zato što se raspala Jugoslavija. Pa i zbog loših pogrešnih odluka. Apsolutno se nije raspala ni zbog jedne srpske pogrešne odluke. Jer pazite, ako se vratimo na početak, kao što sam rekao, pogrešna odluka prva koja je doneta je bilo stvaranje Jugoslavije 1918. godine. Zašto? Zato što to ona nije bila potrebna srpskom narodu, nego Hrvatima i Slovencima i muslimanima. A zašto smo ga im stvorili? Da bi naša dinastija bila jugoslovenska dinastija. Da bi to bio sa utopijom da će to biti troimeni jedan narod. To se nikad nije desilo. I Slovenci i Hrvati su iskoristili, da nismo ih, mi stvorili Jugoslaviju, oni bi potpali pod Italiju. Dobro, ali znamo šta je bilo 90-ih. Ja ne pričam sada o tome. Pričam o stvaranju komunističke Jugoslavije sa granicama koje nikad nisu bile istorijske. Gde jedna trećina srpskog naroda ostala da živi van Srbije.
Znači, vi sad govorite o nečemu gledajući na Miloševića. Istorijski kontekst je takav da je to problem, jer ako vi, kad Englezi dođu kod mene, ja ih podsjetim na plakat iz 1916. godine, Kosovo Day, Srpski nacionalni dan. Obeležavao se u Engleskoj. Pa kako sad to Kosovo je albansko? Pa čekajte, mural ispred kancelarije britanskog ministra spoljnih poslova, u Foreign Office-u, Britanika drži ispod svojih ruku Srbiju i Belgiju, kao najveće žrtve Prvog svjetskog rata. U lošim političkim odlukama 90-ih. Ne 90-ih, pričam o 18. godini, 1918. koja je proizvela Jugoslaviju, koja se raspala po veštačkim granicama. A nije tu problem u tome da li se Milošević tim složio ili ne, nego da li su se Srbi s tim složili ili ne. Znači, nije Milošević živao u Kninu, nije Milošević živao na Palama. Znači, ovde je reč o nacionalnim pitanjima i pitanje je kako bi se svako ko bi bio na čelu Srbije u tom periodu odnosio prema tom pitanju. A što se Evropska unija tad nije toliko angažovala nego sada se angažuje? Što se tad nisu oni angažovali pa da se ne dozvoli da se raspadne Jugoslavija u ratu? Pa što vam kažu? Što sada se toliko angažuju? Pa čekajte, oni, razumete, oni su glavni krivci što su to dozvolili. Zato što nije bilo jedinstvene politike. Slovenija i Hrvatska su bile potpomognute od Nemačke i Austrije da jednostrano proglase nezavisnost. I dobro, gospodine, šta nama sad znači, samo da se vratimo. Jel vas to možda podseća na 1914? Ovo sad. Ko me pomaže tada? Ko kome pomaže 1914. i ko njima vraća 1990. Razumete? Raspada se Jugoslavija, Amerika protiv raspada Jugoslavije. Pod pritiskom Nemačke i Austrije priznaje to. Priznaju nezavisnu Bosnu. I dokle smo doveli? Do toga da na kraju teritorijalni integritet važi samo za Ukrajinu, jel da? Da, posledice ne važi te osjećamo i sada, 2023. naročito kada je Kosovo u pitanju. Šta je patriotizam kada je Kosovo u pitanju? Patriotizam prihvatiti ili odbiti francusko-nemački plan? A čekajte, ja prvo patriotizam se ne objašnjava sa bilo kojim planom. Patriotizam je ljubav prema otadžbini. Patriotizam je to da ćemo voditi nezavisnu i suverenu spoljnu politiku. I spoljna politika mora da bude u funkciji unutrašnje politike. S druge strane, nije bitan plan sam po sebi. Bitno je šta? Da mi ne priznajemo Kosovo kao nezavisnu državu. To je suština svega. Znači, da li će biti jedan plan, drugi, peti, deseti? Pa ko zna koliko je do sada bilo planova? Mi ne prihvatamo i nećemo se nikad saglasiti s tim da Kosovo bude nezavisna država. A u tom planu ima nešto što nas navodi, kako je to rekla Ursula von der Leyen, na de facto, ma šta to značilo, priznanje Kosova. Slušajte, to može da bude nešto što prija ušima Prištine i možda njenoj državi. Ali to svakako nema veze sa realnošću, jer ako ste čuli šta je govorio predsednika, ja više verujem predsedniku Republike nego bilo kome drugome od njih iz sveta. Znači, on je rekao da je on izuzeo svoju saglasnost od te dve stvari. Znači, bilo kakvog de facto ili de jure priznanja Kosova i prijema Kosova u Ujedinjene nacije. Prema tome, to je nešto sa čim se Srbija nije saglasila. Ali jedan deo pravnika kaže da time što se usmeno saglasila na deo tog plana, da je Srbija faktički pristala na taj plan. Srbija se usmeno saglasila i usmeno nije saglasila. Znači, i me razumete, znači, Srbija ništa nije potpisala, ali usmeno obavezivanje predsednika Republike, ministra spoljnih poslova, ima snagu da je to pravno važeće. Ali on je zato i rekao i insistira da pri svakom našem izjašnjavanju o tom planu mi kažemo da mi smo izuzeli svoje stavove oko ta dva principa. To znači da ga mi ne prihvatamo. Taj deo sa kojim se nismo složili. Radit ćemo na implementaciji ostaloga, ali tek kad bude formirana zajednica srpskih opština. Taj plan je postao u centru pažnje dela opozicije u ovoj izbornoj kampanji. Najavljuju da ukoliko osvoje vlast da će odbiti taj plan, odnosno... Na koga mislite?
prihvatiti. Pre svega mislim na stranke koje su desno orijentisane. Dveri, Zavetnici, Narodna stranka. A kako će onda da idu u koaliciju sa Đilasom? Pa kako misle da prave koaliciju sa Đilasom kada on prihvati to? Pa kako onda, ja stvarno ne razumijem, to je, mi sada ovde, mi smo sada nalazimo u potrazi. Znate, ono, kao traži se novi Koštunica. Neko ko će da prevari ovaj narod, kao što je Koštunica to učinio za račun DS-a. Znači, Amerikanci su savjetovali tadašnjem DOS-u da moraju da nađu nekoga ko je prihvatljiv za narod. Pa i onda Đinđić došao i rekao Koštunica, ovo više imaš ove prašnjave cipele, nisu ti nikakve, odelo ovako, ovo tebe će narod da zavoli. Mislim da je samo narod tada glasao protiv Miloševića samo zbog Koštunice. Između ostalog, glasao bi, možda bi je bio nezadovoljan Miloševićem, ali za Đinđića nikad ne bi glasao. Posle svega. Ali za Đinđića nikad ne bi glasao. Ja ne znam gde vi živite, ali i gde ste živjeli, vi živjeli ste ovde. Ali možda znamo to, i za izbore iz možda, januara 2001. Ali ja samo govorim, ja samo govorim o tome kolika je bila, koliko je tada bilo potrebno da se nađe neko ko ima neki nacionalni predznak. I šta? Koštunica je izabran, a Đinđić vodio vladu i vodio svoju politiku. Onda Koštunica posle dve godine zove mene i kaže, ja sam se, mene su prevarili, molim te da podržiš manjinsku vladu, da srušimo Demokratsku stranu. Čekajte. E sad isto situacija. Stranke oko Đilasa, vidite da imaju razne stavove o više pitanja. Ponoš kaže, mi smo sami krivi što su nas bombardovali. Znači, čekajte, prvonačelnik generalštaba, nije uobičajeno da neko ko je bio na čelu vojske tako govori. Šta smo mi to uradili da smo sami izazvali bombardovanje? Što nismo potpisali Rambuje? Je li zbog toga njih nazivate antisrpska opozicija? Druga stvar, kažu ovi, imate, kaže, treba se smanji nadležnosti Republike Srpske. Pa čekajte, bre, pa čija je ta Republika Srpska? Pa ko su ti ljudi koji tamo žive? Pa ko, znači, šta, onda imate iz toga genocid, znači, to je genocid na tvorevinu. Oko Kosova, kažu, nećemo mi time da se bavimo, možda će i priznati i Kosovo. Ko kaže u Srbiji da je Republika Srpska genocid na tvorevinu? Ko kaže? Ko kaže? Pa čekajte, pa vi znate da smo imali ceo pokret potpisivanja zahteva u Skupštini da se o tome glasa od Marinike Tepić i tako dalje. Da se prizna presuda Međunarodnog suda pravde. Ne pričam samo o tome. Iz toga proizilazi stav da je Republika Srpska genocidna tvorevina i da je maltene treba ukinuti. Imate dalje pitanje... Ne, nego tom presudom se potvrđuje samo da je izvršen genocid u Srebrenici. Imate dalje pitanje da hoće da budu članovi NATO. Da treba se uvedu sankcije Rusije. Pa znate, ja ne vidim sada tu šta bi tu bilo nešto što je u interesu srpskog naroda. E sad... A zašto vi onda njih nazivate antisrpske? Pa zato što su to antisrpski stavovi. Jel mislite da su to pregrube reči u ovoj izbornoj kampanji? Ne, mislim da su njihove reči previše grube i da ne vode računa o srpskom nacionalnom i državnom interesu. Jer biti evropljanin ne znači biti antisrbin. Naši to veoma često vole u našoj istoriji da se tako izjašnjavaju. Da bi se dodvorili nekome u Evropi, vi ste antisrbin. Da bi se dodvorili nekome u Rusiji, vi ste apsolutno proruski orijentisan. Ja neću dodvoravam nikome, ja hoću da kažem šta je naš interes. Naš interes je u ovom trenutku da vodimo samostalnu i nezavisnu politiku baziranu isključivo na interesu Srbije. Ali pošto te stranke oko Đilasa nemaju dovoljno da bi mogle da osvoje vlast, potrebne su im ove takozvane lažne patriotske ili desničarske, ne znam kako da ih nazovem, koji sad svi oni kažu, a mi smo bolji Srbi, mi smo veći Srbi od Vučića, Dačića i drugih, a onda kažu, ali mi ćemo ipak da podržimo Đilasa. Pa čekajte, jer vas to ne podseća na tu prevaru od 5. oktobra. Ja tu pričam i Nestorovića, isto pričam i ovoga Miloša Jovanovića, Zavetnike, Dveri, Vuka Jeremića, ne znam koga još tu. Čekajte, kako će sada neko koji vama zamera zbog toga da smo mi previše meki oko Kosova, sada da ide sa onima koji prihvataju sve ono protiv čega su oni? Samo da bi se srušio Vučić ili Dačić sve? Dobro. Taj plan je takođe bitan. Nama trenutno
na samitu Evropske unije zbog onoga što se dešava u Briselu krajem ove nedelje. Hoće li ili neće biti uvršten u okviru poglavlja 35? Danas je ministri spoljnih poslova su doneli zaključak, ali bez određenih preporuka, već da treba to da se reši. Šta se dešava 18. i 19. decembra tim povodom? Dušan Kovačević kaže, kogod dođe na vlast, dobit će neko pismo da, sa gorkim pilulama. Pa sigurno se ništa neće desiti 18. ili 19. ali svakako, ali će biti da će sljedeća godina, ne samo zbog ovog sednice Evropske unije, zato što to je stara ideja, znate, oni to već više mjeseci rade i pripremaju teren za to. Kao što su napisali i na početku da treba da sadrži pravno obavezujući sporazum o normalizaciji, a niko ne kaže šta je to. Tako i ovde. Ubacit će nešto što niko na kraju neće da definiše šta se to tačno... A može da uđe nešto sa čim se mi nismo saglasili, odnosno sa čim se predsednik Vučić nije saglasili. Pa mi se nismo saglasili ni sa onim što su do sada stavljali. Jer to je njihova autonomna odluka. Na nama je da se s tim složimo ili da se ne složimo. E sad, sa druge strane, sve se to ubrzava i brza zbog izbora koji slede sledeće godine. U Evropskoj uniji i Americi. U Evropskoj uniji pre svega. Zato što oni svi predviđaju da će praktično Evropska komisija da na neki način parališe svoj rad praktično od marta meseca pa nadalje. Do oktobra. Što znači da i u toj računici do marta će se tražiti od Srbije nešto ozbiljno. Jeste, ali šta ozbiljno? Šta to mi ozbiljno možemo da uradimo, a da njih zadovoljava, a što nije ispod nivoa naših nacionalnih i državnih interesa. Pa šta? Tako da, pa ne znam šta neko ali od nas očekuje ili ne, ali da neko prizna Kosova svakako neće. Pa očekivaće se da Srbija pređe svoje crvene linije. Pa kako da pređe svoje crvene linije kad je predsjednik Vučić rekao šta je neprihvatljivo? Znači, te crvene linije sigurno neće biti pređene. To znači da Srbija neće prihvatiti prijem Kosova u Ujedinjenim nacijama, što se sada najviše traži. Čak ni pod pretpostavkom nekih jačih pritisaka, nekih sankcija, nekih... Čekajte, mi ako se složimo da Kosovo budu član Ujedinjenih nacija, pa šta mi imamo dalje da se borimo za Kosovo? Ja stvarno ne znam šta. Drugo, sami se s ovom treba da raščistimo. Ako u ovom narodu nije stalo da se bori za Kosovo, onda slobodno neka kažu, evo imaju izbore, pa neka kažu, nećemo se borimo za Kosovo. Onda uvodite sankcije Rusiji, radite, da se radi šta hoće. Ovako, sa jedne strane, svi ističemo, 70-80% ljudi je protiv ulaska u Evropsku uniju ako traže da priznamo Kosovo. Po svim istraživanjima i anketama. A čekajte, ako vi to očekujete od vlasti, da se mi borimo za Kosovo, onda mi moramo da shvatimo da to ima određene konsekvence. Te konsekvence, za to mora da postoji i stabilno rukovodstvo, i čvrsto rukovodstvo, i koje će voditi mudro rukovodstvo, znači koje će voditi i čvrstu i mudru politiku. A to je samo rukovodstvo SNS-a i SPS-a? Pa ja tako mislim. Ne mora da znači da sam ja u pravu, ali ja imam pravo da tako mislim. Zato što mislim da ne postoji, da nisam vidio neku ozbiljnu alternativu svemu tome. Kakvim ste odnosima sada sa SNS-om? Poslednje dve nedelje su bili ozbiljni šumovi na vezi. Vi ste bili sa... Pa kakvi šumovi? Šumovi šta? Pa čekajte, vi stvarno mislite da će neka zbog nekih komaraca koje zuje oko glave, da neko naruši položaj jednog glava ili slona? Pa, zbog tih komaraca neki iz SNS-a uvredili. Pa, pustite to. Pustite to. Vi ste odmah poslali saopštenje gde se izvinjavate. Hoću da kažem da za mene je bitan autoput, magistrala. Šta mi radimo? Šta je na toj magistrali? To je naša strateška saradnja. To je nešto da smo zadovoljni načinom koji smo sarađivali i da mi želimo da nastavimo tu saradnju i posle izbora. Sve ostalo, naravno, nije dobro i ne treba da se dešava, ali to sigurno ne može da ugrozi naše odnose. I na toj magistrali nema rupa. Pa znate šta, pa sigurno da postoji neki prioriteti u našim odnosima, da nećemo mi sada zbog svega toga da rušimo odnose, ali opet sa druge strane, znate, potrebno je da i mi, da i jedni i drugi više govorimo o zajedništvu.
Ali vi govorite o zajedništvu, ali u izjavama koje smo čuli od predsjednika Vučića, ali i lidera te stranke Miloša Vučevića upravo u ovoj emisiji je bio da oni ne vide, nisu sigurni u to zajedništvo sa vama. Nisu sigurni zbog nas ili zbog njih. Pa zbog vas. Ako je zbog nas, onda nema šta da brinu. Vi govorite mi, ali oni u tom mi, kad pa govore, ne vide vas, ali, nego... Da li vi razumete da svako ima način na koji se obraća javnosti? Ovo je moj način obraćanja javnosti. Svako ima svoj način obraćanja javnosti i svom biračkom telu i tako dalje, ali tu su, ja mislim, ako je reč o nekim sumnjama, da li ćemo, kako će se mi ponašati, kako ne, na čemu se te sumnje mogu bazirati? Kaže Miloš Vučević. Jel postoji nešto oko čega smo se razlikovali? Jel sam ja imao različiti stav oko, na primjer, francusko-nemačkog plana? Jer sam imao različita oko Briselskog sporazuma, oko Vašingtonskog sporazuma, oko sankcija Rusiji, članstvo u Evropskoj uniji, ekonomskih reformi, penzionih reformi i tako dalje. Pa to je valjda suština. Ali evo, bilo je, ne razlikujete se u tome, ali vam spočitavaju onaj nedavni snimak iz Blaca. Spočitavaju intervju Branka Ružića, da li televiziji Nova ili Vranjskom jednom portalu. Spočitavali su vam početkom ove godine sednicu Skupštine Srbije, gde je također bila jedna, barem u medijima, prikazana kriza između SNS-a i SPS-a. U ove godine su vam nekoliko stvari oni zamerali, zbog kojih kažu da nemaju poverenje u to kako će socijalisti da nastupe posle izbora ukoliko osvoje određen broj glasova. Dobro je ako imaju poverenje u neke druge. Kažu trenutno samo u Savez vojvođanskih Mađara. Dobro je, zato što Savez vojvođanskih Mađara nije ni podržao vladu koju smo mi formirali 2012. godine. Tek je kasnije ušao. Znači, dobro je da imaju poverenje u oni koji su bili na listi Borisa Tadića su prešli posle kod njih. Znači, oni nisu menjali mišljenje. Znači, sve je to okej. A to je njihova stvar. Ja uopšte ne ulazim u to. Jel to se radi zbog nepoverenja ili se radi zbog toga što targetirate iste birače? Ma to su nebitne stvari. Pa nemoj da se bavimo time. Pa dva su dana, koliko je, jel ova emisija ide uživo? Da. Evo, ko je danas dan? Utorak. Utorak. Evo, vidjet ćemo se u... Zovite me u ponedjeljak ujutru. Evo, opet ćete vidjeti. Šta? Pa ovo što vam pričam. Čekajte, ja nikad nisam menjao, ja nisam nikoga izdao. Ja sam imao sam na izbore. Kažu, ne verujemo mi Ivici Dačiću, imali smo sporazum sa njim 2008. godine i onda znamo šta se desilo. Mi nismo imali nikakav sporazum, mi i oni. Oni tada nisu postojali. Postojala je Srpska radikalna stranka i Vojislav Šešelj i Vojislav Koštunica, koji kada sam ja došao kod njih u petak, kod Vojislava Koštunice, u ćutnji, Nikitović i Mihajlović su mi rekli, e, Voja, nema vremena da te primi i mi imamo većinu sa radikalima. Vi nam ne trebate. Ali evo, uzet ćemo vas ako treba. Ali pominju verovatno i na onaj eventualni dogovor koji je postao na gradskom nivou između Aleksandra Antića i Aleksandra Vučića. Tako je, ali znate šta? To je bila promjena, bila uslovljena time što je Demokratska stranka insistirala da bude ista vlast na nivou Republike i na nivou grada. I druga stvar, što ja isto i sada mislim da tako treba da bude. I druga stvar, što je PUPS kao deo naše koalicije tada prihvatio da se glasa za Demokratsku stranku. Šta smo mi drugo mogli? Ali to je nebitno. Tada su bili drugačiji uslovi. Šešelj je bio predsednik stranke. Pa što Vučić sad ne napravi koaliciju sa Šešeljem? Ja sam pitao Koštunicu šta ćemo da radimo tada. On kaže, mi ćemo poništiti SSP. I sad ja treba da uđem u koaliciju sa Koštunicom i Šešeljem i da poništimo SSP i da SPS opet bude obeležen da je zaustavio razvoj Srbije. To mi se više nikad ne bi oporavili od toga. Drugačija su i neuporediva vremena. Znači, nemoj da se vraćamo mi na to. Ako ja za 11 godina nisam uspeo da nekome dokažem i pokažem šta su naše vrednosti, ja vredim valjda više od matematike. Više od jednog ili dva ili pet poslanika. Moj politički kapacitet jeste da pomognem u programu, u ciljevima, ne u brojkama. Mene brojke ne interesuju. Tako da je to sve smešno. Ja ne mogu da idem sa onima koji imaju drugačije stavove od mene oko nacionalnih i državnih pitanja. Ja
Mene ne interesuje ni kanalizacija, ni vodovod, ni grijanje, ni bilo što drugo. Mene interesuju državne i nacionalna pitanja. Znači, apsolutno je neprihvatljivo da pravim koaliciju sa bilo kim koji ima drugačije stavove oko toga. Tako da je potpuno isključena mogućnost da mi idemo na neku drugu stranu u slučaju da bude neka klackalica. Ali evo, ja se nadam da će to bez obzira kakvi rezultati bili. Bez obzira koliko SPS u tom trenutku bude, što bi se reklo, poželjna devojka. A dobro, ali što bi ja sad bio stalno u situaciji da se nekom pravi? Pa zato što ste 2012. sa 14% aha, glasova bili veoma željen partner tamo. Ali znate zašto? Zato što su ostali imali 22 i 23%. Mislite da takva mogućnost trenutno, da to je nemoguće? Kako možda postoji takva mogućnost? Pa to je smešno. Pa čekajte, jesi vi sećate prošle godine što je bilo? Je li SNS imao većinu prošle godine? Pa nije. Nije. Na gradu 48 plus 8, treba 55, imali smo 56. U Republici 120 SNS, 5 Mađari. Pa sam ja uslovljavao nešto. Jesmo mi sada... sad opet nepoverenje? To se postavlja pitanje. Čemu nepoverenje? Pa zašto oni bi pa slušajte, svako bi više voleo da sam ima apsolutnu većinu nego da mora da pravi koalicionu vladu. I to je sve u redu, to je legitimno, ja se ne ljutim zbog toga. I uopšte nema potrebe da samo potenciram, samo ne mogu više da budem u ulozi sumnjivog lica. Ako, I nema potrebe i neću više nikad to ni da govorim. Šta ima veze? Ko veruje, veruje, ko ne veruje, uveriće se sam. To je možda nastalo i zbog vaše parole, Ivica premijer. I zbog, to je bilo i prošle godine. Ja sam pričao Vučić predsjednik, Dačić premijer. I sad to mislim. I imam pravo da mislim. Ja zašto mislim? Zato što mislim da je to zbog političke stabilnosti Srbije dobro. Zbog političkih pritisaka koje Srbija ima. Zbog toga da se stvori više centara koje će moći da nose odgovornost. A ne da sva krivica i svako prebacuje krivicu samo na Vučića. U tome jeste stvar. Shvatate? Dobro, da zaključimo ovu priču. Dakle, ni u kom slučaju... Jesu, slučajemo emisiju ili ovu temu samo? Samo ovu temu. Ni u kom slučaju ne dolazi u obzir da vi... Ajde da prenesem to na početak. Da vam jednu zavrlo sam kažem. Ma mene, bre, to ne interesuje. Videli smo ono... Mene interesuje koliko će SPS, JS i Zeleni dobije glasova. Ako budete iznenađenje, kao 2012. Iznenađenje? Koje iznenađenje? Kako iznenađenje? Pa mi od 2012. godine do danas imamo... Za mene bi bilo iznenađenje da osvojimo manje od 10%. Ako osvojimo manje od 10%, ja se pozdravljam sa vama i što bi rekao Boris Tadić, neću da ga citiram, ali mislim da ja sam dao svoje ime i prezime. Ja sam nastupio sa imenom i prezimenom. Pa gde su druge stranke? Što nisu kandidovale? Što nisu rekli Dragan Đilas, premijer Srbije? Je li to bitno? Pa kako nije bitno? Pa šta će sada da glasate za nekoga? Pa nije, ni SNS kandidovao bilo koga za premijera. Pa kako nije, SNS je imao Vučića kao kandidata za premijera? Ove godine nema. Pa da, ali on ima predsjednika. On ima predsjednika, njihova vlast je oličena u liku Aleksandra Vučića. Šta sada? Ko je samo glavni sada kod ovih drugih? Ko će biti kandidat za premijera? Šta sad će da iznedre nekoga desetog? Možda će i vama ponuditi. Pa ja ne mogu da budem njihov premijer, mogu da budem samo moje ime, u ime moje koalicije. Nići i drugi. Ako bi vam ponudili to? A kad je reč o tome kako mogu da ponuditi, neće doći u situaciju tu da, ja sam siguran, ja uvek govorim mi, mislim da će SNS i SPS osvojiti parlamentarnu većinu, da tu nema nikakve dvojbe. Samo je pitanje koliko će ko imati procenat, ali na kraju krajeva to je i nebitno. Da se vratimo na početak ove priče o tom patriotizmu i socijalizmu i o celoj vašoj ovoj izbornoj kampanji koju vodite. Medijima, javnosti je bilo zanimljivo stavljanje, možda i nije baš u prvi plan, ali tu na svetlost pozornice Marka Miloševića. Vi ste ga još pre nekoliko meseci uveli u stranku, odnosno u rukovodstvo stranke. Pa dobro, ali unuk Josipa Broza Tita je bio tu. Pa šta? To je naša prošlost. Slušajte, razgovarao sam i sa sinom Aleksandra Rankovića. Moramo da pomognemo neke stvari, da izvršimo i neku političku rehabilitaciju Rankovića. To je naša prošlost. Ali kad smo već kod toga, ja ne znam da li znate da je unuk Žarka Koraća
naš veliki omladinski aktivist. Pa šta? Je li to budućnost SPS-a? Pa čekajte, a šta sad to ima veze? Znači, neće se neko reinkarnirati kroz nekoga. Zato što će se neko plašiti te politike. Ovde... Neko će se plašiti politike, ok, kao pa ne, da Josipa Broza, neko će se plašiti politike... Pa ti što se plaše, sigurno neće glasati za nas. Pa čekajte, oni što nas vole, oni su oduševljeni. Pa ja valjda ne radim ono da na one što nas mrze. Čekajte, vi mislite da ja treba da se ponašam onako kako hoće moji neprijatelji? Vi imate potpuno pogrešno razumijevanje. Šta mlada glasače? Generacija? Šta mlada generacija? Pa meni mlada generacija je ekstremnija nego stariji. U kom smislu? U što se tiče Miloševića, što se tiče nacionalizma i tako dalje. Shvatite? Ja mislim da vi ste izgubili malo, pošto ne mičete sa Terazija, pa izgubite osjećaj mere. Znači, ovde je reč o nečem drugom. Mladi ljudi rastu u srpskom raspoloženju. I patriotskom ili nacionalističkom? I jednom i drugom. Ne umeju da naprave razliku gde je to. Gde je ta tačna razlika. Ali zato i kažem, znači, ovde inače... Pa i onda Marku, ne treba, Marku i onda smeta, ta razliku... Marku smeta inače što stalno govori, ističu da je unuk Slobodanov. Smeta mu zato što on je ubeđeni socijalist. I možda bi bilo dobro da ga pozovete ako hoćete u emisiju. Znači, on je ubeđeni socijalist, završio je pravni fakultet, divan dečko. Znači, on je samostalna ličnost. On i ne spominje čak, i kad govori nešto, gotovo da nikad ne spominje nešto vezano za Miloševića i tako dalje. Priča o ideji socijalizma, oduševljenje tom idejom. I mene raduje da postoje takvi mladi ljudi. Jer znate, i Tito, i Milošević, i taj Ranković, i tako dalje, to je prošlost SPS-a i Komunističke partije. Ja sam i dalje sadašnjost. Ali ta deca koja su rođena 90-ih i 2000-ih godina, oni ne znaju ovo o čemu mi pričamo. Ni šta je bilo 60-ih, ni šta je bilo 90-ih. Ali dobro, tu ste vi da ih podučite. Valjda. Tako je. Ali oni će, sami izvlačiti zaključke. I oni će imati, ja tu sam figurativno koristio tu priču, kao kad imate iPhone pa sad imate model, ne znam, 10, 11, imate sad, ja mislim da smo došli do 15 ili do 16. Dokle smo stigli? 15. Ali, znate, taj sigurno iPhone 15 je drugačiji nego što je bio onaj iPhone 10 ili... Ali iPhone. E tako je i sa SPS-om. Imate SPS 1990 model, imate SPS 2023 ili Ivica Dačić 2023. Morate da dajete nove odgovore na nova pitanja koja se postavljaju. A to je nešto što ćemo ostaviti... Ali morate da tumačite i prošlost tako u svetu, ali, onom kome tako je, kome se ali zada. Nikad nisam bio za to da se opravdavaju greške, nego samo da se iz grešaka izvuku pouke, kako da se one više nikak ne ponavljaju. Ali, hoću da kažem da je jedna od odlika naše partije ta dugovečnost. Jer ta ideja će postojati i partija će postojati i kad ja više ne budem na čelu, kao što je postojala i posle Tita i posle Slobe, jer to je neka ideja koja je, znate, kod nas ljudi su ostali verni posle svih tih stvari, bez ikakvog nekog interesa. Jednostavno, i dan danas kad pogledate po gradu, evo pogledajte ove bilborde, pa kad pogledate crvenu boju, pa odmah znate ko je. I šta ta crvena boja nudi? Pa možda pogled sa 10 km. Šta ta crvena boja nudi novo na ovim izborima? Šta je taj updateovani Ivica Dačić? Pa znate šta, sada, kad bih rekao sada da nekad nije ni sve što je novo, nekad nije ni baš najbolje. Sam prorok Mohamed je govorio da je svaka promjena đavolsko delo. Ja nisam pristalica baš toga, ali i kad dobro odmeravamo šta treba da menjamo, treba znati šta je u interesu, a šta je dobro, šta je loše. Ja hoću upravo i to da kažem, da mi sada moramo da imamo neke poglede, da imamo, kad je reč o partiji, o ideologiji, neke nove odgovore na društvenu stvarnost u kojem se nalazimo. A to je sad ta društvena ta odgovornost. Znate da u sadašnjem svetu i u Newsweeku piše sad smo svi pomalo socijalisti. Zato što se kapitalističke zemlje odlučuju za socijalističke državne, za intervencionizam države. Pa sada država pomaže bankama, pomaže preduzećima, pomaže građanima. To nikad nije bilo. Ali deluje da na tom zapadu više ima socijalizma nego ovde. Apsolutno. Da je ovde taj truli kapitalizam, a mi smo se vratili u vreme prvobitne akumulacije kapitala, a to znači otmi koliko hoćeš.
Gde ste tu vi kao brana tome da se... Pa mi nismo u to vreme bili, znate, mi smo tada bili u opoziciji kada su donošeni ti zakoni. To je upravo bio taj antisocijalistički period i komunistički posle privatizacija 5. oktobra i kada su promenjeni zakon o radu. Sada su neki ljudi na vlasti koji su tada sprovodili tu privatizaciju. Pa ne, ali znate šta, sada vi tu imate već drugačije političke stranke sa drugačijim konceptima. Nisu svi raspoloženi kad vi kažete radnička klasa i tako dalje, novima se diže kosa na glavi. Zato što, na primjer, desne stranke ili stranke desnog centra, pa uključujući i mog prijatelja Vučića, njegova stranka nije baš, ne pripada baš jednom takvom bloku. Ali se i on opredelio za državni intervencionizam u smislu pomoći građanima, pomoći privredi u COVID-u. Ne selektivnoj pomoći. Pa slušajte, to će dobiti pomoć bila... i neko ko ima tako kome je, ali, treba i nekom oni su kome ne treba. Ali to je bilo, znate, to je bilo takvo vreme da se pomagalo svima. Hoću da vam kažem da treba tražiti nove odgovore. Kako definisati, kako gledati na odnose u svetu? Šta se sad, kako se pozicionirati? Da li je za nas, gde je problem za nas sada u smislu krize multilateralizma? Blokada Ujedinjenih nacija, stalne priče da postoji Evropska unija, pa sada se pojavio BRICS, pa da li je BRICS alternativa Evropskoj uniji i tako dalje, što nema veze mnogo sa... Ali to su globalne priče. Sa globalnim, znači, ali ima veze sa konceptom. A kad je reč o našoj zemlji ovde, ja mislim da treba da nastavimo sa ovim procesom reformi u smislu ekonomije. Treba da se nastavi sa stranim investicijama, treba da se nastavi sa nečim što je pozitivno i što će doneti boljitak i dobre stvari za građane. Na samom kraju smo emisije. Vrlo kratko, jel očekujete da će u nedelju sve proći kako treba? Mislite mirno ili kako treba u smislu... Mislim mirno, pošto s obzirom na to da imamo i ovih dana... Da glasaju ispravno, da glasaju za mene, to. Ovih dana imamo i ove pozive... Ja se šalim, nemoj da mislite. Malo moramo da reakciramo situaciju. Pa da, u ovu situaciju su i ozbiljili ove lažne prijave o podmetnutim bombama. Sad neko kaže šta, kako će se reagovati u nedelju ako... Pa jeste, to je tačno da postoji ta mogućnost. Znate da ja sam bio ministar unutrašnjih poslova i to me smo... Pa je to kasnije prestalo. Stalno smo se suočavali sa tim. Te u sudovima, te u školama, te na fudbalskim utakmicama, te kongres. Jednom kad smo mi imali kongres pa su prijavili da je bomba u Sava centru i tako dalje. Znači, ali ono što je najvažnije, mislim da je dobro, da je važno da izbori proteknu u demokratskoj, fair i mirnoj atmosferi. S druge strane, da je važno da nema nikakvih nemira i nereda ni posle izbora, pošto sam čuo da neko najavljuje da će možda biti izborne krađe, najavljuje izbornu krađu, pa da od nas se spremaju neki protesti. Mislim da svi treba da se manu toga i da izborni proces dozvoljava dovoljno, jer sam ja bio na čelu te ekipe koja je radila taj okrugli sto, sećate se, da sam bio predsednik parlamenta, kontrole izbora. Nadam se da neće biti nekih većih primedbi. A što se tiče rezultata, već sam rekao, naš cilj jeste da osvojimo većinu zajedno sa SNS-om. Na ove izbore bačena senka zbog nekoliko afera, neregularnosti koje su se pojavljivale u prethodnom periodu, od lažnih potpisa za predaju izborne liste. Pa toga je uvijek bilo, da vam kažem. Ja sam jedne godine, tad je DOS bio na vlasti, stavili su da sam ja potpisao kandidaturu Nebojše Čovića. Mislim, to je tako, uvek je to... Dovoljno reći, to je uvek bilo ili se posle izbora mora ozbiljno razmatrati promjena pravila, možda čak i izbornog sistema celog? Ali ja se sve slažem sa vama, Marko, samo što je problem u tome, što o tome nema ko da priča, jer verujte mi, ljudi koji vode političke stranke, uopšte ih to ne interesuje, niti znaju nešto o tome. Jer... Apsolutno se slažem sa vama, treba analizirati dostignuća tog modernog izbornog procesa u svetu, jer u mnogim zemljama se to dešava automatski praktično. Evo, vi ste lider jedne stranke koja će... Pa da, ali nemate sa kim o tome da razgovarate, ovi iz opozicije, oni se uopšte time ne bave, nego, znate, kad je dođe, oni kažu, traže da se uvede većinski sistem. Pa taj što to kaže iz opozicije, taj treba da dobije 10 po turu zato što time najviše radi za vlast. Jer pa ste, tražite većinski sistem u uslovima kada SNS ima
40-50% glasova. Ali u tom sistemu će se znati ime i prezime za koga se glasa, naročito na lokalu. Ma nema ništa od toga, taman posla. Znači, hoću da kažem da ljudi ne razumiju to šta je. Ali vi ste spremni... On je čuo da je to pravedno i sad on priča nešto. I vi biste kao politikolog voleli o tome da pričate posle izbora? O promeni izbornog sistema, svim pravilima? Ne o izbornom sistemu kao takvom u smislu načina raspodjela mandata, da li je proporcionalno i ovakav, nego o celom izbornom procesu, da. A i o načinu raspodjela mandata, što da ne, da vidimo kako je, da li je taj model najbolji, da li treba uvesti personalizovani taj proporcionalni sistem. Sećate se, u vreme Milošević je bio većinski, pa je bio kombinovani pola po ovom, pola po nam, ali mi se već dugi niz godina ne bavimo ozbiljno na tom temu. I možda i vreme. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Ivica Dačić, lider SPS-a, pod rednim brojem 2 na republičkim, beogradskim, pokrajinskim i svim ostalim lokalnim izborima. Pa nismo svuda broj 2 na tim lokalnim, negde su različiti brojevi, ali kad je reč o ove tri najvažnije liste, tu je broj 2, znači parlament, pokrajina i Beograd. Hvala vam. Pa dosta je da pobedimo na ta tri mesta, dosta je. Hvala vam puno na... Ali uvek kažem zajedno sa SNS-om. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Izbori su u nedelju, pa ćemo i videti kakvi su rezultati. Hvala vama na pažnji. Bila je ova emisija Euronews Center. Prijetno.